Evo, gle. Pošli si poruku ako hoćeš. Dajte da vidimo. Iša, to je prvo koja će ovdje. To nije mala zmija. Pa kaj bi metar je bila velika? Tu sam sedela i neka je opadne dole. I hitila mi je onoga tam barilčeka i no. jednu tu vazicu i još jednu kaj se razbila. Ne? Da. Dobro. Ja tu sjedim, ne? No. Onda čitala sam nekog vraga. I ja dođem rekao, pa mačka nije, jer mačka mi nikad ne ide tu gore, razmiš, ne? Kaj je? Potres nije, rekao, pa kak je to moglo opasti dole? Pa ti ja pogledam i ja, onda sam motala oko ovog crvenog. Dobro, kaj se odmotala. I onda sam zvala mojega muža, a on meni veli, pa kaj tebi, da ja sad idem doma, kad bom ja tebi zviju ulovila, on ti ne igniše, znaš, ne? No. I ovoga... On meni veli, kaj, zovi suseda, ne? Kojega suseda, Josip je na poslu. Onda ti on zvala moju kćer i ona je došla, velika, a kaj da ja napravim, ne? I grga, on ti je visoki 2 metra i onda je on to poslikao do vuk, i na ne? Kraju, nakon potrage, ti on otvorio vodogodnjeg elementa, ovog tu. Kojega, pokažite nam. Ovog tu elementa. Dobro. I nađe je tu gore u ovoj košarici tu trnovotanu. Je. Za kruhova košarica. Tu. Lepo si je našla nešto. No, tu se lepo nutra namotala, a ona ti je vjerojatno od prije tu, već ko zna od kad. Aha, a ja sam dan prije kuhala neke i onda sam napol uključila i vjerojatno je to nju steralo, znaš, ono, zvuk i to moguće, sve, ne, pa je onda ona zato...